Nikola Glišić je glumac koji se našao u žiži interesovanja zbog uloge u filmu Pored mene. Film se bavi problemima mladih u Srbiji, a Nikola je, kažu, svoju ulogu izneo veoma ubedljivo. Pa, verovatno zato što je mlad i živi u Srbiji. Da. Da, možda, možda i zbog tega. I to je povod zašto je i danas sa nama. Tako je. Ima vrlo zanimljivu ulogu u seriji Jutro će promeniti sve, gde glumi utarivača dugova Dejana. Dobro jutro. Pa ćemo pričati između ostalog tome kako si za to spremao. Dobrodošao, pa i kolega, možemo da kažemo. Možemo, dobrodošao, naravno. Kolega. Dobro, hvala, bolje. S obzirom na to da ti jutarnji program nije stran. Doduše, jutarnji program na Radio Jat je i dalje u toku. Ja sam došao da vas ispoštujem. Hvala vam na pozivu. Što se tiče uterivanja dugova od ranog jutra. Pričamo na tu temu, na tu vedru temu. Mi tebe znamo kao muzičara, glumca, sportistu. Kako si se pripremao za ulogu uterivača dugova? Pa nekako specifično. To... Da, to sve ide jedno sa drugim zajedno, makar u mom slučaju. Ti uterivači dugova, pa ni ne znam... Sad ima ih raznih. Ja sam ovog zamislio da bude one kao... Sav se smeška, sav je... fin, a u stvari oni koji ga poznaju, sa njima je dobar, a oni koji ga ne znaju, baš i nije... Opasan tip. Pa, kao tako kažu. Za da, njega kažu momak loš. Pričali smo sa tvojim kolegama o ovim, pa da kažemo, još uvijek prvim utiscima o seriji. Zaista sve pohvale, kritike veoma dobre. Kakav je tvoj utisak? Jesi li ti zadovoljan? Jes, čini mi se da je stvarno ovo onako jedno osveženje. Za televiziju, pre svega puno mladih ljudi, nekih novih lica, što je lepo videti u svakom slučaju. Bilo je lepo i sarađivati sa Goranom Stankovićem i sa Vladimirom Tagićem. Moram da priznam da je set bio fenomenalan, uslovi, rad, apsolutno sve po dogovoru. I drago mi je što, između ostalog, ova serija ide baš i na nacionalnoj televiziji. Zanimljiv je i termin, od ponedjeljka do četvrtka, tamo ono, nakon posla, pa uveče, šta kako, sedneš i odgledaš seriju. Računaj na mlade ljude koji možda izlaze u petak i vikendu, pa da neće ispratiti seriju. Ali zajednički imenitelj svih tvojih kolega koji su dolazili ovde i utisci koje mi možemo da čujemo ovde, jeste stvar da kvalitet koju donosi ova serija jeste to što mladi pričaju o realnim problemima mladih danas. I to je ta, u stvari, vizura koja je drugačija u odnosu na ono što smo do sada gledali. Prepoznavanje. Da li se slažeš? Jeste, prepoznavanje i poistovećivanje sa tim likovima koji glavni junaci tumače. Između ostalog, ajde sad mogu da se nadovežim i na film koji ste na početku pomenuli, Pored mene, slična priča tadašnja, ta priča je smeštena u srednju školu, isto kao klinci, a zapravo neki problemi koji nas okružuju i sa kojima moramo da se susretnemo. Opet je mnogo lakše kad nam to neko dočara na ovakav slikovit način, da ne mislimo da smo samo mi u tom problemu, kao u šta, kako... i kako ćemo da se izborimo. Živi smo ljudi, idemo dalje, pa da se nosimo. Pa da vidimo da društvo... Do duše, ne bismo baš, ja ne bih preporučio to da se bakćete sa tim uterivačima dugova, kao što je Dejan. Daleko bilo. Daleko bilo, ali i to se dešava opet. I to, eto, i serija pokazuje da nas i to okružuje i da je to možda neki vid izlaska, ali ne baš pametno. Nepreporučljiv. Nepreporučljiv. U kakvoj si sada fazi, mimo ovih tvojih drugih aktivnosti i poslova kojima se baviš, da li se spremaš za neku novu ulogu? Pa, radi se na filmu, zapravo na nastavku filma Pored mene, Pored nas. Nadam se da će se to realizovati, iako je došlo do nekih komplikacija po pitanju konkursa. Zapravo, suština priče je da ljudi koji nisu dobili sredstva na konkursu, gubitnici tog konkursa, su se opredelili za kampanju kako bi uspeli da reše taj spor, a suština je bila da se to reši kroz institucije i sada se tu stvorio čitav problem. Na gubitku su svi oni koji su ta sredstva od Filmskog centra Srbije dobili. Šta će se desiti sa tim, ne znam, verujem i želim i nadam se da će to proći kako treba. I da ćemo te gledati u nastavku. Za kraj, kako ti gledaš seriju, kako bi preporučio mladima danas da gledaju Jutro će promeniti sve, epizodu po epizodu ili popularno binge-ovanje, kako kažu, sve epizode od jednog, recimo na RTS. Jednog dana, da. Da, pa ja sad ne mogu da se pohvalim mimo Jutro će promeniti sve da nešto pretrano gledam serije, što nije uopšte dobra stvar. Gledajte serije. A kada Jutro će promeniti sve, možda interesantno je i da se pusti krajem nedelje, pošto su epizode oko 20 minuta, da se pusti sve u kontinuitetu i onda ispratite priču kao neki film.
ili ako s druge strane imate dovoljno vremena i ako vam obaveze dopuštaju, svako večer pustite. Lepo je imati naviku. Lepo je imati naviku, negde okupiti se pa možda i sa celom porodicom ispred malih ekrana i ispratiti dobre serije. To je nešto što je deo naših generacija, iz kolena na koleno se televizija negovala to. Televizija je nekada okupljala celu porodicu, danas je to drugačije u stvari. Ali evo, dobra ideja za Draganu i mene kad završimo ovaj naš jutarnji ciklus, da lepo vikendu kad možemo da budemo rasterećeni, pogledamo sve epizode odjednom. I dalje možemo da ustanemo u 4 ujutru i gledamo serije. Zašto da ne? 3 sata. Hvala ti mnogo na gostovanju i srećno u daljem radu na svim ovim poljima kojima se baviš. Hvala lepo. Eto, Bože zdravlje, očekujem i vas da budete gosti Lepša strana jutra na Radio JAT. Zašto da ne? Kolegijalnost na prvom mestu. Jeste, a volimo i da budemo gosti. Ako nas pozovu, samo da nismo nepoznani. Hvala najlepše. Molim, hvala.